A neće da ide muzika. Konačno mogu da vežbam. Pustim onu muziku, sad mi ne ide. I lepo radim vježbice, pošto ne mogu da trčim. Evo, čao, dule slep. Pošto ne mogu da trčiš ono brzo, onda radiš ono fitness. Malo ovamo, tamo, malo nogama. Znači, na zemlji si, rolaš nešto, radiš, motaš nogama, uhvatiš se za razboj, noga prazno. Kad imate ona šipka, jednovisinski razboj, ono, imate oslonac ovde na ruke i motate dole. Motate nogama, stajete nešto, imate oslonac i ne udarate, zabacujete petu, ne udarate dole jako i onda čuvate kolena, uvežbavate gornji pojas i onda malo zezanje, pustiš muziku kao da džuskaš, da kleteš. Tako, nađite ove rukavice, dobre radničke, ima dobar grip ovde, oko 150 dinara. I rokaj, brate, ne vredi sedenje i malo plivanja. Umete, dva put nedeljno, dosta. Neko ko će baš da se da. Plivanje, čovek mi kaže, milju, znači 1610 metara. 1600 pliva, ja kažem plivam oko 1100. A on kaže nešto mu milja neko. Ja mu neko rekao da treba milja da se razrade noge, ali kaže dobro je sve stilove. Ja ono sve i kralu, prsno, leđno, delfin, sve se pliva. Znači vidite tačno kako vam je koleno. Znači nema tu laži, nema prevare. Znači, bilo ovaj pokret koji uradite, znači tu vam je bočno za kuk da jačate, ili se spustim, tako, lepo, pravo ono telo, pravo, normalno gledaš, samo malo bočno se spustiš ili na drugu nogu, izvučeš lepo, nežno, ili obe noge kao čučanj, malo raskoračni stav, malo širi od kukova i pomalo se spuštate, ne razumete, malo dole se spuštate, malo odete, što kaže ovoliko, pa onda ćemo kasnije ono malo više, kao kaže, nemoj da opterećuješ kolena, nemoj u stepenice, to je jako, vozi biciklo, a bicikla zajebana za genitalije, to pa patite, da je sad kako, tu sad malo, ali kao kad osjećate kao nemate varenje, znači mora da izađete, znači nema ništa od onog sedenja, od ležanja, znači mora da izađete neki hod, pa kao bočno kretanje, evo, bočno, znači ko trči obavezno da radi to, sesije, znači ovaj, što kaže, da ne kažem svaki dan 10 minuta tako bočno, ovaj, da se kreće, da bi te jačao bočne te mišiće ili normalno, znači ove vežbe da radi bočno i tako da znači neki balans na jednoj nozi, ravnotežu, znači izlazenje iz balansa, znači evo sad kao zašrafim jednu nogu, ali gledajte uvek da ne šrafite nogu, da ne prekrštavate, znači to vam je za cirkulaciju, za vene, znači smrt. Ako stojite negde, samo pompate. Znači kao na prstima ispušta se, negde stojiš i znači kad morate negde da stojite, vi nemojte stojati. Evo ekipa, ne znam, Košutnjak, running team. Ovo na diskijatrijski klub Košutnjak, verovatno. Ove. Znači, kad stojite, nemojte stojati, malo prošetaš levo, malo desno. Ili ovo kao pumpate, kao čučanj, na prsti račkoresni stav. I samo malo pumpate, ili samo idu prsti peta, ili nešto kao da, znači kao da radite, ili nešto, zabacujete nogu, ili samo, znači pumpate, da pumpate ovako, ili pumpate naizmenično, razumete, da bi cirkulacija išla, da nastojite, ili hodate sad malo, morate u mesto, ali kaže, nema, da te baš u mesto, 5 metara vamo, 5 tamo, razumete, malo neku presiju, da odreaguje neki mišić i onda kad se to malo zgrči, onda pumpa krv i vrati on se gore. I kako još radite balans, znači ono disanje na stomak.
disanje na stomak, samo malo dublje dišete i dišete na stomak i jer razumete, znači mi stariji ljudi sad kao nešto imaš genitalije, prostata, ovo ono da čuvaš, znači moraš da radiš tu malo vežbice, tu malo večanje, da hodaš. E, znaš, ono, ako misliš da imaš problema, zajebano biciklu, a sad meni korisno za kolena voziš biciklu. Ali fora, udobno sedište i vozite samo, što bih rekao, 20 minuta do pola sata, ne nešto dugo, i ono, pažljivo vozite. A, tako da, i to, kad je prostatu, onda da ne sedite negde na hladnom i tako to normalno, jedu se semenke, jede se povrće, jede se, smanjuje se meso, uzimate smokve, uzimate znači malo svojih smokava, uzimate normalno ono voće, ono, grožđe, borovnice, aronija, acai beri, višnje, trešnje i lešnik, bade, morasi, i tako. Znači manje mleka, manje mesa koje imate sa prostatom i normalno smanjite kilažu i tako ne pijete predveče, pred spavanje, ako da se nalivate 2 sata i tako to. A mi smo ovo vežbice, znači par vežbica radim, još jedan krug, donesem vode, znači korisno izvorska voda, piti, ispirati telo, poželjno je jednom u 15 dana ili 14 dana, kad su 2 nedelje ciklus, da ne jedete ništa, no samo pijete vodu, tako malo da se ispere, iščisti organizam. I tako, jedete ribe, skuša, pastrnka je lepa, samo kao nije ona kao morska, ona kao ona super masna, ali je vrlo lepa, ukusna, skoro sam jeo. Znači dolazi nam lepo vreme, vežbajte 8 minuta. I tako, znači počinjete da trčite, pa ni kao ne trčite, nego šetate, pa onda kao malo idete sitni jog. Znači počinjete kao tih vežbice, pa kao malo bočno idem, pa malo kao idemo unazad. Unazad se krećem, pa malo počučnem. Ne razumem. Znači mali čučanj, balans. Pokušavam da mi telo bude ovako pravo. Ili napravite neki stav, pa izdrže. Razumete? Ojačate malo nogu, malo ostanete u stavu. Savijem se malo unapred. Probajte to. I tako, znači, dobro i za zlobove, znači to voće, orašasti, salate samo. Meso, neke ribe, riblje ulje, tako to. Ajde, idemo. To su mali savjeti za ovaj put. Petak, 9 sati, oko 9:02 minuta sad. 10. marta. Prijatno, Vuk Drašković prošao sad i tako ono, šeta sa telohraniteljem i sa Vučem svojim. Aj, čao, Dule, sklek, pokret je lep. Vidimo se u komentarima, znači, pretplatite se, subscribe u komentarima, nešto šta bi voleli da čujete, neki savjet. Tako, znači, ja sad ono, lečim još ono zglobove. Znači, ali to vas ne sprečava da uvek da prošetate, da izađete, samo ne ležati kući, ne ležati. Znači, onda vam je ružne misli, telo vam ne funkcioniše, nema tu temperaturu da provari. Znači, sve vam izgleda, sve vam kao da stoji, ne možete svarite hranu u nekih rečevi. Znači, sve to, kažem vam, znači, sve to ne pumpa, znači, mora da vam pumpa krv, to i u butine, i u kukove, i malo trbušnjaci, i leđa, razumeš nešto se. Pokračite, znaš, malo radite, samo malo, nežno, uživanje, samo radiš. Evo ja sad radim rukom, znači šta fali ja da radim, šta fali ja sad da pumpam? Pa malo zglob, pa malo pumpate šaku.
Ne razumete? Znači šta to fali? Znači vrlo konstantno pumpate cirkulaciju i tako dok, na primjer, dok šetam ili dok stanem ovde povremeno i odradim neke vežbice, odradim ja, odradite svi vi ko želi da bude koliko toliko ono zdravo, znači ne morate da furate neke što naš, i da trčite šta, brzo pot, ne, pola sata, sat i onda posle nekih sporih prevodi još sat, uživate, dišete duboko i razmišljate o nekim stvarima i tako, odradite ovaj neki pola sata, ovaj neki sa vežbicama, neki trening. I to je to, vrlo dovoljno. I ne prejedete, prejedete se, jedete kvalitetno i ne mnogo i super vam je ovaj život. Ono, naspavate se ono koliko bi trebalo se naspavate, ne. Razmišljate da radite pametne stvari, ali ne da se ništa sekirate. I tako. Ljudi vežbaju, ali najgore kad pričaju ove neke poslovne i neke glupe stvari, to je... To im je najgora stvar. Ja ne znam da li ovaj dado, nije dado. Aj, čao, vidim se. Tuleski lek, pokriti lek. Pokriti lek, ali pametno, znate, usmereno, koncentrisano. Znači, mora da po delovima tela da odvežbamo, po delovima. Svaki deo pokušavamo da odvežbamo. Razumete da on po delovima procirkuliše. Ako vi samo kao malo, onako, opšte, ne, nego malo, do sitnica idemo, znači A, O, E, I, U, znači za cirkulaciju lica. Ili uradite sveću pa se onda malo savijete ovako, znači to je za lepotu lica, pogotovo za ženske što vole tu kao vežbu, kao sveća i onda se malo saviješ ovako, tu su ti kao kukovi, ovde. Sredina tela, tu se malo saviješ ovako. Znači ovako sveća je normalna, ovako ti se malo ovako saviješ i to ti podbočiš ovdje ruke i izdržiš ovo tako jedan minut i dišeš tu stomakom, nosom. Većinom dišite nos, pogotovo ovo kad je bila zima, kad je hladno. Znači to i uopšte, znači možete i da trčite i polumaraton ili maraton, samo da dišite kroz nos. Vežbite i stomakom, za muškarce pogotovo. To je to. Samo nema mnogo da ležite kući. Nešto radiš po kući, prilegneš ovo, ono, čim vidiš nešto da ti nije, nemaš vazduha, nemaš ono, znači pogotovo. Sredite stan, sredite ono, namislite stvari kao da ima ono, one razbacane stvari, sklonite i onda imate kao više kiselnika, više vas očistite malo, ovo ono što manje da imate nameštaj u kući. To su ti normalni savjeti, to svi, svako zna. Tako, znači pokrit je lek, ali pametno, usmereno, na vreme, kad treba, spavanje, pravilna ishrana, malo, jede, ne spavajte se i to, ne to opšte. Sve to vi znate, sve to mi znamo, samo treba da odradimo. Ćao, prijatno, aj nek bude do 15 minuta. Mali savjeti iskusnih majstora. Aj, ćao. U komentarima šta vas interesuje, znači o čemu da... Govorimo, tako to. A ima ono što sam obećao ove neke video, to ćemo nešto profi ovi kao sportistima nisu profi, rekreativni profesionalci i te fore. Tako da vidimo, to još i uticaj malo onako, kako ima vrti uticaj, treba hrane, iskrane i to sa treningom. Tako je za drugi video to. Ćao. Moramo ovdje završiti vježbice, posle možda i na plivanje. Tako, plivanje i uživanje. Uživanje kod delfin. Klizite u vodi. Nemate otpor, vi kod da letite. Znači... Pa možda i najlepši sport. Stavri, kao da letite, razumete, dole tlo. Isto na tlo. Super. Tako, samo naučite malo koliko toliko da plivate. Da ide neki tempo. Ćao, prijatno. Ruva sklep. Pratite kanal.